odgovora vlasnika na svom sudu, već da ste odgovora prema široj društvenoj zajednici. Znači, isto kao vi što imate svog psa i odgovorni ste i ponašate se odgovorno prema svojim komšijama, tako bi i trebalo isto tako da, pored toga što on verovatno dobro brine o tom svom psu, ajde kažemo, hipotetički, da ga drži u dobrim uslovima, dobro ga hrani, redovno vakciniši itd., trebalo bi da bude odgovoran i prema društvu u kome taj pas i on žive. Znači, jednostavno, prema svojim komšijama, ljudima sa kojima se taj pas dolazi u kontakt, susreće sa drugim psima itd. Znači, to je odgovorno vlasništvo, ne samo brinuti se pravilno o psu. Da napustimo psa da juri mačke po ulici, da napada ježeve, ptice, bilo šta. Znači, jednostavno tu vidjet ćete u knjizi koju još nije čitao, znači da mi govorimo o svim nivoima, znači je to odgovornosti prema samom psu i drugoj osobi i drugoj životinji, ali i prema životnoj sredini isto tako. Tako da brojne su obaveze, uopšte nisu velike, postoji ovdje i ogroman broj odgovornih vlasnika. Tako da ipak znači svako od nas poznaje bar jednog odgovornog vlasnika, sa što već daje nadu da sistem može da se uredi. Imam još jedno pitanje. Da li je bilo ikakvih reakcija na vašu knjigu od strane zoologijenskih službi? Situacija već duže vremena nije dobra. I znači, pošto nije postojala zaista volja ni da se problem rešava, ni da se komunicira sa organizacijama, ni da promene znači, svoj način rada koji u mnogim zoohigijenskim službama zaista podrazumevao dugotrajno mučenje, ubijanje napuštenih pasa. I s obzirom da je situacija bila takva, mi smo krenuli, znači uvek ide dopis, uvek ide sastanak, uvek ide naša dobra volja, ali ako neko posle toga nastavi da ubije 2.500 pasa godišnje, recimo u Zrenjaninu, mora da usledi krivičnu prijavu. Znači, bez obzira što naš pravosudni sistem ne funkcioniše, što ne prepoznaje svoju obavezu da kažnjava i državne službenike, znači, vrlo rado bi oni kaznili nekog od građanima, ali već kad prijavite zoohigijensku službu, veterinara, gradsku upravu, znači državnu upravu, tu tužilaštvo jednostavno ne žele da napišu optužnice, sudije ne žele da napišu presude i zato se toliko dugo vremena i održalo tako jedno veoma loše stanje u ovoj oblasti. Zbog svega toga, znači, zoohigijenske službe imaju jedan gard prema nama kao organizacijama, zato što jednostavno oni smatraju da smo mi uradili nešto loše time što smo samo vršili svoju građansku dužnost i prijavljivali krivična dela o kojima smo obavešteni, znači, a ne smatraju da su oni nešto loše uradili. Znači, zato znači, tu ta komunikacija škripi. Jer jednostavno, ako čovjek ubija 2.500 pasa godišnje i misli da čini nešto dobro i ispravno, onda znači veoma teško dopreti do njega i ostvariti komunikaciju s njim. Znači, zbog toga recimo, mi smo naravno obavestili i gradske uprave, opštinske uprave i zoohigijenske službe i tamo gdje je najveći problem, recimo kao što je u Požegi, i tako dalje, mi smo čak i poslali knjigu i tako dalje. Nemamo, znači, nemamo zvaničnu reakciju, ono gdje također nismo imali zvaničnu reakciju, to je Veterinarska komora Srbije, koja nažalost ne prepoznaje uopšte svoju ulogu, a pazite, uloga veterinara je ključna, mi bez veterinara ne možemo ništa, veterinar je taj koji je u kontaktu sa vlasnikom. Znači, on je prvi taj koji vidi ako recimo ta zlostavlja. A on je isto prvi taj kome će neko da kaže, znaš, dobio sam štence pa sam ih bacio par. Znači, tako da jednostavno veterinari su ti koji sprovode gradske opštinske programe, sterilizacije, obeležavanja i tako dalje. Znači, Veterinarska komora isto ima jedan gard, plaše se strašno da se upuste u temu, ali je dobra stvar što recimo udruženje veterinara Male prakse nas je podržalo i jednostavno otvoreni su za ove teme. I da kažem, nakon nekoliko godina jednostavno našeg zastupanja ideje da mora
edukaciju o pravilnoj sterilizaciji pasa i mačaka, da su oni to prošle godine, krajem prošle godine, konačno počeli da organizuju turistu edukaciju. Jel znate kako? Kod nas uopšte veterina nije toliko, da kažem, da ovde niko ništa od veterinara ne zna. Mi imamo fenomenalne veterinare. Pa mi imamo veterinare koji su završili specijalizaciju iz presađivanja kože. Znate? Mislim, mi imamo zaista vrhunske veterinare kakve biste samo poželeli. Mislim, i mnogi su ih dobili radno mesto u inostranstvu i tako dalje. Ali upravo su ti veterinari koji onda moraju da budu lideri u promovisanju humanog odnosa prema životinjama i odgovornog odnosa prema njima, ne samo pojedinaca, nego i društva celog, znači, pa tako i lokalnih samouprava i higijenskih službi. To je ono, znači, gde mi imamo problem. Znači, kad utvrdimo da neki veterinar masovno ubija ili zlostavlja životinje, mi ga prijavljamo Etičkom komitetu Veterinarske komore Srbije. Veterinarska komora ne želi svoje kolege da kažnjava, znači oni nama zvanično napišu da nisu nadležni, da nemaju, znači, dovoljno dokaza ili bilo šta, a s druge strane onda nam nezvanično kažu, znaš, to mi je jako nezgodno, jer onda će on mene, pa ne znam ovo, pa znači kad se bude reformisala veterinarska struka u Srbiji, znači kad bude pravosuđe radilo svoj posao, onda ćete vidjeti, znači, kako se ovo društvo kompletno promenilo. Da, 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 da,